Здравейте, шнитери мои, са вама най-дебли ютубер. Ал углавном, шнитери мои, шта данас радим? Ček, па ние ми добро, ние ми добро, толко са хайпа да нешто направим са закашњењем. Ал баш ме брига. Ја ћу то направити зато што сте ви то хтјели и зато што желим супортати. Објаснит ћу вам. Ал приде што кренемо, лайките ове видео, ако вам се свиђа, ако вам се не свиђа, дислайките га и то је то. О чему се ради? Данас ћемо радити једну реакцију на једну пјесму, али 94% нас неће разумјети та пјева. Шалим се, разумјет ћете. Само мало станите и схватит ћете заправо све. Ако сам ја могао схватит, можете и ви. Чак сам за сваки случај ишо на Google преводитељ, па сам превео да би разумио скроз у потпуности, али углавном већ прије тога сам схватио јер сам слушао. А углавном није битно, слушај. Доста вас ми је слало, таци, да ли ћеш ра... Je, ove muhe, znači, bože me sačuje. Nije mi dobro, znači, ne znam šta njime. Debeo i sladak, razumijete vas, že? Dosta vas mi je slalo poruku na Instagramu, kao KC, ali više bilo Makedonaca, mislim, zato što je to njihov youtuber. I to ja mislim najveći youtuber. Nisam siguran. Pisali su mi, KC, hoćeš raditi reakciju, jer ja sam bio komentirao. Marko, da li ćeš reagirati na novu Markovu pjesmu? Sad se i pijate kojeg Marka. Bilo je puno komentara. Nemam pojma ako ću biti i dovoljno neljen da stavim u edit sve te komentare jer ih je bilo jako puno i poruke. Uglavnom komentirao sam u pjesmu gdje sam napisao Makedonče kida rasture, razumijete, Makedonac je rasturio s pjesmom. Pakat je dobra i stvarno je lijepo za slušat. Ja si rekao, ok, moji Makedonci ima ih 5, uglavnom oko nekih 6% ih ima na kanalu. Od mojih 284.000 to je nekih, nemam pojma, nekih 20, nije 20 nego... 17 i nešto tisuća, uglavnom oko 17 tisuća ih ima na kanalu. I ja rekao, pa ne, ako Makedonci mogu mene podržavati, zašto ne bi ja malo Makedonci podržao? Kad je nešto dobro i kad je nešto meni zanimljivo i super, ja ću odraditi reakciju i poslušat ćemo zajedno šnitri moju tu pjesmu. Uglavnom ja sam previše oduljio, vi zašnitite like, sjedite lijepo, udobno se smjestite, a sad krećemo sa videom. Točim sa reakcijom. Kako mene se zove pjesma. Kako vas, šniteri moji, ne znam, ali ja znam kako mene je super, razumijete? Šalim se. Malo se sprdam. Uglavnom, ovdje je moj komentar, čak mi je ostavio srce legenda. Veliki pozdrav ovim putem za njega. Ajmo, šniteri moji, više pusti tu pjesmu, ajmo uživati. Znači, 3 minutice traje. Znači, u samom početku možemo vidjeti da, znači, spot kida. Znači, spot ove tranzicije. Znači, ovo sve... ne znam šta vam kažem, likida. E, sam da kažem, ove njegove prijateljice ili šta god da jesu u spotu, stvarno su, cure su top. Znači, cure su top, vidit ćete da kida je. Zdravo, Denes jak je zboro. Na YouTube oveke odam na... Jel nisi razumio? Nisam i ja. Razumio sam nešto kao pozdrav, pozdrav. Danas nešto na YouTube-u, nešto da on priča ili... Ne, on vlada YouTube-u. Nemam pojma, ali uglavnom... Ej, hejteri, ma glad, svega keve drobam, glej. Da, i to se inače primijetio se da je ovo pjesmo kao za 200.000 napravljena i tu je nešto opisao kao svoj neki put do YouTube-a, ali mislim da je ovo čak i diss track na hejtere, ali uglavnom pjesmica kida. I šta je najče, i ja se ispričavam za ovo prekidanje, ali najče mi je ovo auto. Iskreno, zašto bi nešto imao neke skupe autiće, pokaži šta imaš i to je to. Mislim, autić je top. Mislim, danas, ja vam ideće šnitri moji, gledam auto kao prevozno sredstvo koje se vozite od A točke do točke B i to je to. On može lijepo izgledat, može biti wow wow, ali iskreno ne trošim toliko novaca, ja trošim više na opremu, na tehnologiju, da zovite. Godini haslam bez maka, a vi je što zborite ne me znajete. Ajde nije Denes, da se zapoznajme. Daj se samo tako. Pijam, snimam, editiram. E, taj dio mi najjači. Pjeva, snima, editira, programira. Kaže da je broj 1, koliko sam skužio. Uglavnom, taj dio mi najjači kad krene. Znači, taj dio mi najjači. Flex malo kao naš inteligentan, ne znaš, pametan je dečko, razumiješ, ide na faks, ima 9.0 prosjek, nema senzacije. Još i stipendiju ima, evo se flexa stipendija, e to je flex, to je flex. To ti, razumiješ što ti je kono? Ko flexa je to, čekaj. Kak se zovu? Rip huligan iz gimnazije štitri moji, pa nije to mali prosjek. Dobro. Sad, ovo nisam ja rekao, to je on ispo family friend. Nije bitno, ali uglavnom sakate nešto, nemam pojma, razumijete nešto, čekaj, pa nisam ja, kak se to piše, čekaj, Google Translate. A nemoj meni govorit, translate, makedonijen, sakate, ovako,
Volite. Je. Ti sakaš. Eto. Štitri moj. Eto, ti sakaš. Ja sakam, razumiješ? Ja za sve vas volim. Ja vas sve volim, znači ti sakaš. Znači to znači volite. Dobro, ajde. Hajmo dalje. Hajmo dalje, idemo vidjeti. Jesmo ja vas odlužio. Ja Imperija. Čiki, pa da li mislite da kao to je to? Ne, dečki, čekaj, gledat. Samo što počnem da grizam. Ajde, vaka, idem F2 rastrova. Slušaj sad, da li ste site spremni, razumijete? Da li ste svi spremni, znači sad? Pazi samo dobro! Spremni, ajde, gaz, gaz, gaz. Čuj, nije mi dobro. Znam da si pogledaš, šuti. Kad ne mi piše rabota, revolucija napravim samo preko zabava. Kolo kida. A što napraviti, koliko uspeja sto hiti ljubav. Ne znam, ali brutalno. A ja veruj dovoljno i jam durmala, tate saka bratka i mene je udijam. Točno, ne je lesno da si ja, ali mnogo... Ali, iskreno, ne znam da li je on ovo editirao spot, ali spot je brutalno odrađen. Znači, baš je brutalno, znači kida, perfektno odrađeno. Glavite vo klubovi galama. Što? 200.000 ih slavam. Pa koji ste vi? Znači 200.000 slavi. Al ko ste vi da meni sudite? Razumijete me? Razumijete šta kaže? Mislim ne vi nego ovi hejteri. To priča hejterima. Ja sam mozak, a vi embri. Ko ne zna šta je to, googlajte, nemojte me sad zezat, razumijete, mi si to moraš znat. Si uči to iz prirode, biologije, nemoj meni govoriti. Ja znam. Ovo je kidalica pjesmica. I spot je ista kidalica. Mislio sam na GP, a nisam mislio na... Ja imperija sam. Ja njega nisam opće vidio džakuziju. Samo vidio nju. Sad se on tu flexa music. Znači Marko, on je pisao. Znači, ej, slušaj, čekaj, on je muziku radio. Čekaj, nalaž. Pje, tekst, šta? Angažman, mix i master. A to je sad neko drugo. Ne, on je editirao spot. On je cijelu pjesmu napravio, šnitar i moj. Znači, lik kida. Uglavnom, ne zna šta da kažem. Znači, pjesma ima sad 650.000, lagano ide prema milionu, mislim da je drugog prije nekih 15-ak dana objavljena pjesma. Nažalost, eto, malo se kasnio. Nisam znao da ćete Makedonci vi toliko poluditi da vam napravim reakciju i rekao, ajde, free video, rekao, zašto ne, a i iskreno da što više naših ljudi vidi, jer ima stvarno odličan, ima stvarno content mu je kida. Pogledajte mu neki video, ima gaming kanal, tako da pokidajte, eto, stavit ću vam link u opisu samog videa, odite mu na video, točno na pjesmu, lajkajte mu i pozdravite ga u moje ime, mi se vidimo u sljedećemu. Ja se nadam da ste uživali o ovom i nadam se da vam je prijalo ovo sve. Ako jest, ostavi like, mi se vidimo u sljedećemu. Do tada, znaš i sam, veliki, veliki pozdrav. Rastem na bedo, nemir je svetov. Postan na fjel boj, kazna je sveto. Pravo vo bekol, ne zna je sekoj. Samo ti geš broj, ne si ti jeroj.